Dobro jutro svim našim gledalcima i vama u studiju. Teradek se pera spremi pre nego što najavi. U nekakvom utisku protekla je mirno, nije se ništa veliko dešavalo i ulice u Novom Sadu su trenutno prazne. Ono što mogu da kažem trenutno jeste da je kod nas trenutno izmerena temperatura 10 stepeni i da se u toku dana očekuje maksimalnih 16 stepeni kada će svi Novosađani koji žele da provedu ovaj dan i ovaj vikend napolju moći da odahnu jer će tokom čitavog vikenda biti lepo vreme. Takođe, postoji poseban razlog zašto se ja nalazim baš ovde na uglu Fruškogorske bulevara Cara Lazara, jer juče je gradska kuća u toku dana poslala obaveštenje svim građanima da će ovde od ponedeljka krenuti izgradnja nove kružne raskrsnice. Tako da se svi učesnici u saobraćaju, vozači kao i svi sugrađani mole za strpljenje. A kada sam već spomenuo i bulevar Cara Lazara, uputio bi apel na sve vozači, sve učesnike u saobraćaju da pripaze na vožnju ne samo u ovom delu grada, ali i u ostalim delovima grada, ali posebno u ovom delu grada, jer se ovde i u produžetku bulevara Oslobođenja, kao još na pojedinim lokacijama u Temerinskoj i u Partizanskoj ulici nalaze kamere koje beleže saobraćajne prekršaje. Ove kamere su specifične po tome što veoma lako prepoznaju registarske tablice, a ono što beleže od saobraćajnih prekršaja jeste ako niste vezali pojas, ako koristite mobilni telefon ili ako vozite preko ograničenja. Takođe, ono što postoji još od servisnih informacija, što smo saznali juče u toku dana, jeste da će danas biti i pojedine ulice bez električne energije zbog rekonstrukcije upravo električne mreže, a te ulice su Braće Popović, Branka Pajića, Futoška, Mikole Kočiša, Drinska, Paje Martinovića, Luja Braja, Neve Vesinska, Ledinačka, kao i deo hala na Novosadskom sajmu. Te ulice koje sam upravo pomenuo, one će biti danas bez električne energije od 8 časova ujutru do 9 časova ujutru, kao i pojedine od 13 časova do 14 časova. Takođe, za sve one koji planiraju danas da napuste svoje domove, ja bih pomenuo da je danas veoma jedan specijalan događaj u Novom Sadu, to je tradicionalni karneval u Petrovaradinu. Ovaj karneval specifičan je po tome što veliki broj građana se maskira i tokom čitavog dana šeta ulicama Petrovaradina. Zvanično program počinje u jedan kod ulici Štrosmajerovoj, a čitava povorka svih građana koji se nađu tamo šetaće Petrovaradinom do Bine, gde će oko 15 časova biti organizovan kulturno-umetnički program. To je nešto što se sada može reći sa ulica Novog Sada i šta nas očekuje u toku dana. I toliko za sada iz našeg grada. Studio. Hvala Ognjene na svim informacijama. Čućemo se nešto kasnije i pratit ćemo na kojim to lokacijama ćeš biti, odakle ćeš nas izveštavati. Hvala najlepše na ovom uključenju.